Zdravo svima, dobrodošli na 25. DAFED. Pre nego što počnemo sa, po mom mišljenju, veoma korisnim temama, želimo da najavimo jednu konferenciju u Novom Sadu koja je prvenstveno za programera, a mislim da vas ima dosta iz tog sveta ovde. Kompanija CodeCentric organizuje u oktobru konferenciju Coding Serbia i njihov predstavnik Nikola će večeras da malo predstavi konferenciju i da na kraju podeli tri karte prisutnima i prijavljenima. Hvala. Lakše. Ništa, sam kratko malo da vas da uskočim ovde. Znači, ovo je druga konferencija po redu prošle godine. Je bila prvi put organizovana, bilo je oko 250 ljudi. Održava se i ove godine u Nissan centru na Bulevaru. Ima dosta stranih i domaćih predavača. O tome možete više pogledati na codingserbia.com sajtu. Teme su raznolike, imamo od razvoja mobilnih aplikacija, scripting jezika, big data, cloud computinga i tako dalje. Karte ove što ćete dobiti vrede 12.000 komad, tako da nisu jeftine, ima za učesnike, znači za članove Coding Serbia grupe na meetup.com sajtu, 25. će biti odobren popust 50%, tako da ako vas interesuje da prođete malo jeftinije, možete i tako da uradite. U suštini, kao što sam rekao, website codingserbia.com i možemo da podelimo karte. Ne, evo sad ćemo podeliti te karte, jel tako, na istu foru kao što smo podelili za balkon. Dragan će se vući neki broj. Ko se prijavio pod, ako se neko prijavljivao pod imenima ja znam Danila ili ja sam onaj Danilo drugar lepi ili tako te neke fore? Nema toga ovaj put. Ne čuje se na ovaj mikrofon. Evo ovako, prvi broj je 27. Ček, sad ćemo vidimo ko je taj. Nemanja Janošev. Ko je Nemanja? On će odmah deli, super, ekstra. Znači, ne moramo pamtimo brojeve. Imamo sljedeći, može? U bok ti kar, ne znam šta je. 176. Neko ko se zadnji prijavio, pred kraju stvari. Goran Bačić. Evo ga, Goran. Čestitam, Gorane. Može, sljedeći broj. Zašto možda... 159. Ja. Luka Vukić. Luka, evo ga Luka, bravo, čestitam. Evo nastav. Šta kažeš Luka, samo si zbog karti došao. Šalim se. Okej. Da, ja sam isto bila prošle godine na konferenciji, iako sam dizajner, bilo je super. Ok, možemo da počnemo sa prvim predavanjem za večeras. Naš prvi predavač je Maja Jovančević. Maja se bavi SEO-om već dugo, tako da možemo da kažemo da je pravi ekspert. Radi u kompaniji Dejan SEO, a večeras će nam pričati o tome šta bi jedan SEO stručnjak voleo da svi developeri znaju, tako da je baš prema programerima usmerena ova tema. Maju, izvoli. Dobar dan svima, da vam ja poželim dobar dan i da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju da podržite mene i da čujete mene i mog kolegu Dejana. Nadamo se da ćete dosta naučiti i da ćete uživati večeras. Moje predavanje je šta bi svaki SEO voleo da znate i koristite. Ovo predavanje je možda nastalo iz neke frustracije, ali hajde, pričat ćemo kasnije o tome. Da se predstavim prvo. Moje ime je Maja Jovančević, sebe bih, rekla bih da sam SEO strateg. Dolazim iz australijske firme Dejan SEO, koja u Srbiji posluje pod imenom Brisbane Digital. I mislim da je možda najbolji pokazatelj da na SEO strategiji morate raditi činjenica da se za moje ime
na pretrazi u Google nalazi moja sestra u Beogradu. Ali dobro, nikada mi to nije bilo specijalno bitno i ona je lepša. Hajde da vas malo upoznam. Koliko vas ovde je pročitalo Google Guidelines kada je u pitanju SEO? Ok, fino. Koliko vas aktivno upotrebljava sve SEO principe prilikom izrade sajta? Što dizajnerski, što ovako? Aha. Ajoj. Koliko vas u stvari smatra da smo svi mi šarlatani, da se sve što treba uraditi uradi prilikom dizajna sajta? Dobro, to je ohrabrujuće, hvala vam puno. To jest hvala na broju ljudi koji nisu digli ruke. Kako je došlo do ideje za predavanje? Pa eto, rekla sam da je došlo iz neke vrste frustracije, ali cilj ovog mog predavanja jeste da nekako u zajednički rad, uz to što ću ja vama sada reći šta konkretno mene i moje kolege nervira, možemo doći do situacije možda malo altruističke, gde će internet biti bolje mesto za sve nas, tačnije najbolje mesto za korisnike. Tako da sam pre nego što sam napravila predavanje, sprovela jednu anketu među mojim kolegama, jednom SEO panelu širom sveta. Izabrala sam jedno 7-8 odgovora koje ćemo proći zajedno, pa ćete videti otprilike neke stvari koje su oni zamerili sajtovima i kako je to sve moglo da bude rešeno i šta su te greške prouzrokovali. Ovaj sam odgovor izabrala zato što je dosta zanimljiv. U pitanju je klijent koji je došao kod mojeg kolege i tražio je da se promeni HTTPS protokol zato što, evo citiram, je lepo to da ima zato što hakeri neće moći da dođu na sajt. Da. Developer nije znao pravilno da sredi taj HTTPS kod, tako da ono što se desilo jeste da polovina stranica je bila sa tim protokolom, druga polovina nije bila sa tim protokolom i onda Google bot, trudeći se da ide s jedne strane na drugu stranu, je se prilično iznervirao, sa druge strane analitika nije uspela da prati posetioce kako idu sa jedne stranice na drugu, tako da je sve to klijentu, može se reći, narušilo uopšte ugled na mreži, a samim tim i ranking se. Ovo je izuzetno zanimljiva priča. Jim je podelio sa nama situaciju koju je jedan big brand, znači jedan veliki brand, nije precizirao koji, ostavio build comment, znači jedan mali komentar u svom logu i taj logo je bio svuda na cijelom njihovom sajtu, kao i svake logo, jel da, s prostanjem. I šta se desilo? Desilo se da taj komentar, na primjer upload logo ili big logo ili big size logo, otprilike tako nešto bi nam dobro došlo da prenesem poruku, desilo se da su oni počeli da se rankiraju za tu reč. Tako da, eto, to je možda najveći pokazatelj da vodite računa šta ipak stavljate na sajt, jer može se desiti da, eto, u ovom slučaju je pozitivna stvar da se rankirate na tu reč, iako nema veze sa vašom industrijom. Ovo je bila izuzetno zanimljiva situacija za mene, zato što je ovo nešto sa čim sam se susretala, ne konkretno ova multiblog instalacija kada je WordPress u pitanju, nego uopšte situacija da je posao isfušaren i da je posao urađen tako da klijent, kada odluči da nastavi sa svojom strategijom, da mora da ide kod svog dizajnera ili developera, da mu on izmeni neke promene, da ne možemo mi to da uradimo, to je da ne mogu oni to da urade sami. I u ovom slučaju je bila multiblog instalacija WordPressa, i to je bilo vezano za njegov, developer je to vezao za njegove druge klijente sa šerovanom bazom podataka. Fino. Ovo sam izabrala zato što je ovo čisto jedna situacija koja je po meni došla iz lenjosti. U pitanju je jedan sajt, recimo ajde zamislite da je u pitanju sajt New York Times i da se menja URL i da neko uzme redirektuje samo homepage. Evo, saw this happen with a well-known brand. Znači, uopšte nije isključeno. Stvarno sam pokušala da izvučem koji su brendovi u pitanju, koji su klijenti u pitanju. Nisu hteli da kažu. Evo, ovo je skoro pa pobednik. Sajt koji je razvijen bez CMS-a i klijent uopšte nije imao pristup kodu. Onda možete misliti koliko je to nama olakšalo posao. Olakšalo.
Ovo je zanimljivo zato što će moj kolega pričati o ovome takođe. Dave-u se desilo to da je njegov kolega radio na sajtu Britanije. Britanija je jedan od najvećih prodavaca osiguranja, paketa osiguranja u Ujedinjenom Kraljevstvu. I šta se desilo? Desilo se to da su developeri uzeli i razvijeli sajt, lansirali ga, sajt je bio super, sve se desilo, nisu rekli nikome da je taj sajt otišao na novom URL-u, nije bilo nikakvih redirekcija i PPC saobraćaj, što recimo u industriji... Šta? A ja se izvinjam. Mislila sam da, da je neko hteo da postavi neko pitanje. Dignite prst. Da, ono što se desilo ovde je u industriji gde je jedan klik se kreće od 50 funti pa do 150, 200, sve zavisi od ključne reči. Ukoliko ti klikovi idu na 404 stranice, vi vašem klijentu trošite pare. Ej, ovo je moj pobednik, projekat koji ide live sa Metano indeksom. Za one koje ne znaju, Metano indeks se stavlja kada želite da Google ne indeksira nešto. generalna stvar koju mi radimo, tako možda jednomesečno, taj guest. Ono što bih ja volela da se uradi pre nego što sajt dođe kod nas, jeste keyword mapping ili ti rasporediti stranice pravilno. Evo zašto. Kada klijent dođe u jednu SEO agenciju i kada kaže druže, ja želim da se rankiram za određene ključne reči, mi prvo potražimo koje bi landing pages odgovarale toj pretrazi najbolje. Nekada se desi da te landing pages ne postoje u klijentovom sajtu i ono što se najčešće se radilo, sada se više ne praktikuje, da se naprave doorway pages. Doorway pages su stranice koje su napravljene isključivo da bi služile kao landing page. To je, na primjer, stranica example.com flights Brisbane, na koju klijent dođe kada traži ključnu reč, na primjer flights in Brisbane, dođe na tu stranicu i ta stranica jeste dobro urađena i ona će pomoći klijentu da se, to jest posetiocu da se dobro, da dobro dođe na sajt i da fino može da ide sa stranice na stranicu. Ona ima svoju funkciju, ali je pravljena isključivo u SEO svrhe. Da napomenem još jednom, to se više ne radi. Ono što bi bilo super da se uradi jeste da upitnik koji vi šaljete klijentu pre izrade sajta, da se samo ubaci još jedno pitanje, za koje biste ključne reči želi da se rankirate. Onda te sugestije unesete u Google Keyword Planner ili eventualno proširite broj tih ključnih reči koristeći Ubersuggest i vidite koje od tih ključnih reči su u stvari dobre, koliko one imaju potencijal za pretragu. Google to kaže search potential, to se računa u protekli 12 meseci pa se podeli na prosečnu vrednost. Uzmete, napravite jednu mapu, možete koristiti mind map ili prosto olovku i papir, sve zavisi od toga. Rasporedite te ključne reči kako treba, za vas je to 40-ak minuta posla, za klijenta su to ogromni benefiti, pogotovo za nas, a to vas može odvojiti od konkurencije. Napravila sam jednu malu, pa ajde da ne kažem prezentaciju, već više kao jednu malu mapu koja je onako dosta sužena, zato što nisam htjela da previše pričam o ovome. Recimo da vaš klijent želi da ima sajt za kućne ljubimce, prodaje hranu za kućne ljubimce. E sad zamislite da je hrana za mačke, hrana za glodare, hrana za ptice, da je sve to lijepo izmapirano. Ja sam ovdje uzela sa vaše... desne strane, leve, leve strane, da. Sa vaše leve strane, možete misliti onda kakav sam vozač. Sa vaše leve strane se nalazi hrana za pse, koju bih ja eventualno, istražila sam ove ključne reči i mapirala bih to sa hrana za pse, jeftina hrana za pse, cena hrane za pse i ta stranica će jako lijepo da se rankira za tu ključnu pretragu. Ukoliko imate radnje koje prodaju, ukoliko vi držite radnje koje prodaju širom Srbije tu hranu za pse, možete da napravite dve podstranice.
prva, evo skroz sa leve stranice, je prodaja pseće hrane naše radnje. Na toj stranici se može naći jedna interaktivna mapa gde ljudi mogu da kliknu, na primjer, na Beograd i tu ćete da napravi, taj klik će ih odvesti u stvari na stranicu Hrana za pse Beograd, koja samo po sebi može da se mapira ključnim rečima. Taj URL Hrana za pse Beograd, naravno, lepše ćete ga nazvati, ali hajde sad za ovu priliku da tako bude. Taj URL Hrana za pse Beograd će fino se rankira u Google-u, bit će jako, jako prirodan, zato što se do njega dolazi na prirodan način i imat će svoju funkciju. Sa druge strane, isto Hrana za pse, samo malo desno, imate prodaju pseće hrane po markama. Tu možete navedete marke i ta stranica se neće nešto specijalno rankirati, ali je odličan uvod za dve podstranice. Ja sam konkretno prilikom svog istraživanja shvatila da se dve marke pseće hrane jako dobro prodaju i puno traže. To je Royal Canin pseća hrana i Pedigree pseća hrana. I zašto ne imati posebnu stranicu koja će biti tim proizvodima posvećena? Naravno, sve te stranice treba da budu lepe za oko, da imaju pravi tekst, da budu lepe dizajnom, da imaju kvalitetne slike, da budu fino optimizovane, nemojte štedeti, ali ovo je konkretno nešto što je nama SEO stručnicima jako bitno, što je vašem klijentu može biti jako bitno, što nama skraćuje vreme, a ima ogromne benefite. Sa skroz desne strane sam napravila dve podstranice koje bi bila iz menija, jedna je recept i drugi su savete lekara. Recepte sam izabrala zato što prilikom te svoje pretrage sam našla da se jako fino, jako lepe pretragu, broj mesečnih pretraga imaju sledeće ključne reči, poslastice za pse i suva hrana za pse. To biste mogli da podvedete pod recepte. I onda, na primjer, napravite dve stranice, jedna na kojoj će biti recept i poslastice za pse, jedna na kojoj će biti predstavljena suva hrana za pse i te dve stranice će biti odlične za ljude koji te stvari traže. A isto tako, vodit ćete računa da sa tih stranice može lako pristupiti stranicama gde se ta hrana može i kupiti. I sa skroz desne strane, saveti lekara, koje sam zamislila kao blog. Zato što prilikom te iste pretrage ključnih reči sam našla da ljudi traže kad je pas alergičan na hranu, alergičan na pseću hranu i slične ključne reči, pa zašto to ne postaviti pod jedan lep blog post, još ako imate nekog prijatelja koji je veterinar i koji vam može napraviti jedan fin, jednom nedeljno da vam da savet koji vi možete objaviti na vašem sajtu, taj sajt nema šanse da ne uspe. Evo, ja vam garantujem, mogu da stojim svojim iskustvom iza njega. Ima jako velike šanse da počne da se lepo rankira, pa možda čak i prirodnim putem, da ne moramo mi sa naše strane da uradimo magiju koju mi radimo. Šalim se. Osnovni on-site SEO. Neću vas gnjaviti ovde sa nekim stvarima koje možete pronaći i sami. Što više, pričala sam sa organizatorima DAFED-a i odlučili smo da u moju prezentaciju umetnemo još jedan slajd, oni će tu prezentaciju podeliti na Facebook grupi, u kome su moje kolege iz Tech SEO-a odlučile da podele linkove sa vrednim resursima za sve developere koji su ovde i ne samo developere, dizajnere, verujte, ima svega tu. I to ćete moći da nađete nakon moje prezentacije kada budu je šerovali na DAFED grupi. Par pitanja koje su recimo nama jako bitna, a na koje se ne obraća pažnja kada se prave sajtovi. Koji oblik linka koristimo kako bismo zaštitili naš blog od spama u komentarima? Canonical, follow, author, no follow, attribute. A, B, C, D, E. Molim za odgovor. Nope. D. Stranice koje se generišu iz rezultata pretrage su dobar način da se doda sadržaj na sajt. Da ili ne? Vidim ljude koji odmahuju glavom, znam ih svakodnevno i vidim na poslu. Na pravilan odgovor je ne. Zato što zamislite da ona interaktivna stranica na kojoj se nalazi mapa na kojoj vi kliknete na gradove gde ima da se kupi pseća hrana i zamislite da taj URL bude search, jeste jednak upitnik, PHP, indeks, kako li već to ide, sve zavisi.
Ovaj, zamislite da tu stranicu dobijemo kao rezultat. Ta stranica se neće rankirati zato što Google ne rankira rezultate pretrage, bilo kakve rezultate pretrage. Tako da najbolji način da se doda sadržaj na sajt jeste da se on doda pod jednim finim URL-om. Koja od ponuđenih URL struktura nije dobar način za signaliziranje targetovanja jezika? A, B, C ili D? Bravo. Koji je maksimalni broj URL-ova dozvoljen u HTML sitemapu? Bravo, bravo. 50.000 je bio odgovor. Koji HTTP status kod je najbolje rešenje da se URL zauvek odstrani iz Google-ovog indeksa? A, B, C, D, E. D. Šta je u stvari SEO? Septembar je i nekako sa septembra uvek dođe vreme za blog post u kome će osoba koja nikad u životu se nije bavila SEO-om da napiše kako je SEO mrtav i kao alternative ovoj finoj nauci da da stvari kojim se SEO stručnjaci služe već godinama unazad. Pa hajde da vidimo koje su to stvari. On-site optimizacija. Glavna definicija on-site optimizacije jeste sve ono što je potrebno da bi Google pročitao vaš sajt. Znači, sve od klasične optimizacije preko titlova i headinga do onih malo pre pitanja koje sam vam postavila. Druga stvar, content. Content je moja omiljena tema i stvar i ja potpuno stojim iza one maksime content is king, samo vodite računa da postoji Dušan Silni i Uroš Nejaki. Tako da nije bitno je da je kralj, ali bitno je i da je koji kralj. Dobar kontent je ono što će vas izdvojiti, ali taj kontent mora da bude promovisan. Zato što net je ogroman, sajtovi sa kojih se čita su mahom verodostojni, ukoliko ste novi na tržištu, morat ćete da vodite računa da taj sadržaj bude promovisan. Tu mogu da se uvuku i neke stvari koje prolaze uz neki taj standardni marketing. Niko iz SEO zajednice ne beži od standardnog marketinga, verujte. Kao što je recimo PR saopštenja ili eventualno kada nekoga mentionujete na Twitteru pa kao e, ovo bi se tebi dopalo, sve vrste promocije, sadržaj su dobre promocije. Landing page optimization. Landing page optimization. Pa evo definicija landing page optimization bi bila sve ono što bi stranicu na koju vaš posetilac dođe izdvojilo od drugih. To je recimo moja lična definicija. Ona naravno mora biti dobro optimizovana sa on-site stranice, ali nemojte misliti da sam dizajn stranice je nebitan. Nemojte misliti da je sama postavka teksta nebitna. Sve je bitno. I najbolja stvar za ovo što ćemo preći kod conversion rate optimization je split testing. Dobru stranicu možete testirati, recimo, jedan tool za to koji mi sad trenutno pada na pamet je optimizely.com. Možete testirati na taj način tako što ćete napraviti dve verzije i videti koja od njih vam daje novac, koja od njih funkcioniše. Jer iako SEO u stvari, mnogi ljudi misle da se to bavi samo, da se bavimo samo rankiranjem i stvarima, ne. SEO je deo klasične marketinške kampanje kojim se SEO stručnjaci bave i koja je orijentisana ka profitu. Online reputation management. Reputacija vašeg brenda je izuzetno bitna. Morate voditi računa o tome kako je on predstavljen i kako ga ljudi doživljavaju. Dobar sajt je jedan korak. Ostalo što bi vam ja savjetovala jeste da napravite Google Alerts za vaš brand name i da vidite kako, ako vas neko spomene, na primjer na nekom forumu, ako vas neko spomene u komentarima na TripAdvisoru ili Yelpu, sve zavisi toga kakav je sajt u pitanju. Sve će vam to pomoći da pravovremeno reagujete i da vodite računa o vašoj online reputaciji. Copywriting. Moj background, pored toga što je u marketingu, je u jezicima i ja sam veliki fan dobro napisanog teksta i smatram da ukoliko možete da investirate u to, da investirate u nekog kvalitetnog pisca, da to uradite, jer makoliko sve ovo što sam vam ja sad ispričala
će pasti u vodu ukoliko ta stranica neće, ne može čoveka da navede da on vas izdvoji od konkurencije. Postoji jako puno dobrih pravila copywritinga, neću se daviti sa tim, ali bih vam predložila, pošto sam jela veliki fan guerilla marketinga, da odete na gmarketing.com i da pročitate sve članke koje je Jay Lewinson napisao. Takođe, jedan jako dobar copywriter, koga sam ja imala priliku slušala u Beogradu, Andy Owen iz Amerike, ima svoj sajt Andy Owen Copy and Creative. Kada odete na taj sajt, vidjet ćete da je on katastrofa, zato što on je napravio novi sajt na potpuno drugom URL-u i taj URL se redirektuje nakon 20 sekundi, ali na tom sajtu, nakon pre tih 20 sekundi, stoji kao neka pozdravna poruka. Ja potpuno razumem logiku iza svega toga, iako sa moje te neke SEO strane, ona i nije baš najbolja, nam se neće ovo gledati, ali potpuno razumem logiku zato što ono što vama donosi profit su posetioci. Na to morate da se fokusirate. Conversion rate optimization, to je jedan termin koji je vezan za money pages, takozvane stranice koje su tu da vam donesu novac. To može biti vaša kontakt stranica, zato što je vaš cilj da osoba koja dođe na vaš sajt da vas pozove i da naruči nešto. To može biti stranica gde osoba može da zakaže kurs kod vas ili može biti, na primjer, stranica da ta osoba kupi haljinu. Zavisnosti od toga koja jeste, bitno je da dobro optimizujete, opet možete da koristite onaj split testing uz pomoć Optimizely i ukoliko budete imali sreće, ove stranice će vam doneti puno, puno, puno novca. I za kraj svih ovih šest stvari koje sam navela se svode u jednu lepu online marketing strategiju koju SEO stručnjaci sprovode uz pomoć svog znanja koje su dobili u industriji. Stvari koje mi predložimo dolaze iz iskustva. Sugestije naše su testirane. Naravno, uvek ima stručnjaka i stručnjaka, tako da morat ćete prosto da verujete, ali i sami znate kako je to. I sami znate koliko vam se desilo puta da neko dođe kod vas, da vas zamoli da mu napravite sajt, da vi kažete vašu cenu. On kaže, ne hvala, to je meni previše, ode kod nekoga da mu napravi sajt i dobije neku od situacija kao što sam ja na početku navela koje su moje kolege izuzetno iznervirale. Ja sam svesna da je ova ovde grupa, hvala vam što ste došli u ovolikom broju, da je ova ovde grupa svetli bastion kada je u pitanju dizajn i development ovde u Srbiji, tako da još jednom da vam se zahvalim što ste došli, hvala vam što ste me poslušali i zapamtite, kvalitetan sajt i jak brand su vam neophodni kako biste se rankirali na Google. Ukoliko imate kvalitetan sajt, onda vaši konkurenti imaju jači brand od vas. Ukoliko imate jak brand, onda vam sajt nije dobro optimizovan. A ukoliko nemate ni jedno ni drugo, onda pronađite dobrog majstora da vam to napravi na Dafedu, naravno. Da li ima nekih pitanja? Ćao, sjajno. Pitanje je sledeće vezano za ove door pages i landing pages. Šta možeš o njima više da kažeš? Da li su one kao neke stranice koje su napravljene samo zarad nekog ulaska ili one nisu uopšte izlinkovane od strane neke standardne strukture menija ili... Konkretno landing pages po svojoj definiciji bi trebalo da budu izlinkovane iz menija i da se do njih prirodno dolazi, ali doorway pages po mom nekom iskustvu, koliko sam ih videla do sada, nisu bile. I čak mi se dešavalo da dođemo do klijenta koji je pre nas bio kod nekih drugih SEO agencija i da vidimo u situaciju da ima dosta doorway pages i da pokušamo nekako da ih ubacimo u celokupnu strukturu sajta, da prosto ne ide. E, te stvari mogu da budu jako opasne. Zbog pande. Imamo još jedno pitanje. Ćao.
Da pitam u vezi Doorway Pages-a, pošto sam već radio s tim i na Google Webmaster Tool-u je isključivo napisano da se to ne radi. Je li to promenjeno ili to i dalje stoji tamo, pošto ja davno nisam bio tamo? Mislim, oni su naveli da je to striktno zabranjeno. To jeste striktno zabranjeno, ali znate kako, dok vas ne uhvate, niste ništa pogrešno uradili. I samo da kažem da dobra SEO agencija to odavno ne radi. Da li ima još pitanja? Šta ako stranica nema ništa specijalno sadržaja na njoj? Odnosno, ako je napravljena u smislu da bude što jednostavnija i da ima title ili neki podnaslov, da li ona možda se optimizuje ili uopšte nije potrebno da se optimizuje? I još jedno pitanje. Da li nešto znači meta keywords ili meta description u kodu? Ako je stranica, evo da odgovorim na prvo pitanje, ako je stranica jednostavna, ima jako malo, ne znam ni zašto bi se uopšte trudili oko te stranice, uradite nešto što je ok, ali ako vam ta stranica ne donosi novac i ukoliko ona nema svoju funkciju u smislu da posetioci upućuje sa jedne stranice na drugu, ako ne predstavlja nikakvu vrednost, nema potrebe uopšte da je optimizujete. Ima sajtova koji imaju 50.000 i više stranica, ne morate se na svaku tu stranicu, ne morate obraćati pažnju. A drugo pitanje, meta keywords potpuno izostavite, a što se tiče meta description, evo, kao što ste videli, što je Jim napomenuo, najobičniji komentar koji se našao u alt tekstu logoa je uspeo da se rankira. Meta description same po sebi nemaju apsolutnu vrednost. Drugu vrednost osim click-through. Znači, kada osoba pronađe vaš sajt i kada pročita i vidi, aha, dobro, pa možda ova stranica nudi ono što mi je neophodno, onda će ona da klikne. To mora da bude jako lepo napisano i postoji, jel da, broj slova ispod 160 karaktera da se to fino i uradi. Ali sama po sebi Google trudi da se ne rankira. Eto, to je zvanično. Obavest. Ćao. Da li ste naišli na neku kategoriju biznisa za koju ste rekli klijentu za vas SEO nije moguće uraditi? I koja je to kategorija? Pa ja konkretno među svojim klijentima nisam naišla. Nisam naišla stvarno na tu kategoriju, ali znam iz iskustva da niko ne želi da linkuje ka porn sajtovima. Tako da, eto, rekla bih samo da sam skoro primetila, par ljudi je šerovalo, a i videla sam isto i na 9gagu, da Pornhub, jedan poznat porn sajt, ima jako zanimljivu viralnu kampanju. Prvo su imali kampanju koja je za svakih 100 pogledanih video snimaka, oni će da jedno drvo zasade, te su bili postovi na 9gagu, tipa ima da zasadim jedno drvo preko vikenda i tako slične stvari. A druga stvar je bila nešto, jedan video snima koji se zvao Titcoin, alternativa Bitcoinu koja bi podrazumevala da devojke tako što će pokazati ono što se nalazi ispod brushaltera i kako će se to snimiti, uploadovati, jel da, na njihov sajt i onda one, jel da, imaju besplatno piće ili šta, već su plaćale tom valutom. Tako da, eto, i čak i ukoliko ne možete da radite klasičan SEO, nađete neke druge načine da vas ljudi pronađu. Opet sve to spada u neku finu online marketinšku strategiju, koja je SEO deo. U ovom slučaju ne možemo raditi na rankingsima, ali možemo raditi na tome da ljudi dođu na taj sajt tako što su, da taj sajt se prosto od nekih drugih sajtova izdvoji tako što će ljudi da ga traže po svom brendu. Ok, a ne po drugim ključnim rečima, da ih sad ne spominjem. More questions? Hvala vam puno. Želela bih da vas pozovem na pauzu.
I da ponovim da ćemo vredne resurse za developere staviti u moju prezentaciju koja će biti na DAFED-ovom sajtu podeljena i isto tako da vam se zahvalim što ste nas slušali. Hvala vam puno. Doviđenja. Hvala tebi, Majo. Napravit ćemo pauzu od 10 minuta.